Ubi! Ne daje mi niko ništa! Ne traži ništa, tražim samo kamenja i da vidim čovjeka mrtvog da oturem na asfalt. Evo ga. Šta si to donio? Janjetinu. Hajde snimi, hajde snimi. Pekao sam janje danas pa sam donio Mateju rođendan. Bog slava, vidio sam ja kola tamo parkirana. Je, eto ga. Hajde. Ajde ti ručaj. Ode, ode ja, ti ručaj. Ajde. Sivi, čekaj od. Neka bona, ajde. Šta imaš novo, bez tiša ovcama? Ma nisam bolestan. Ha? Bolestan. Ha? Jesi šao ovcama? Nisam, ležim. Danas je neđelja. 4 dana ležim bolestan. Neđelja, brate, danas ja jutro sam rano prošla. Sve reizdacije, sutra ponedljak, neka je vedro je. Negde u pičku, u materu više na svašta. Koga vidiš dolje, nikoga. Ma nikoga, niđe. Ah, oh, što vidite, pa ne čeka niko. Ne čeka niko, umrla. Jozo neki Kalezić. Ko je taj čovjek? Ne znam. Jozo Kalezić. Ne znam, ne znam ko je. Pročitala ja. Prvi put pa čujem. Pa vidi na tabli. Sahranjen u petak, petak od Golni kamp. Gore kod Tornja. A to je ovaj dole iz sajtove zgrade. Jozo Kalezić, ko je taj? Iz sajtove zgrade, ja mislim da je. Sajtove zgrade? Je, je. Ha, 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 možda zašto. To je, ha, ima svakakve, brate. Izdjeglica i progranika i svakoga koji će vraja, što sam pročitala. Sutra pijaca, da pišem čuješ? Na ovoj kući, rekao da imam utisak. Milka. Svakrenim petak. Sutra pijaca, pa se vidimo gore. A vrat da ne znam i samo šta ću izlaziti. Ma izaćeš, idemo kao pop, pa ću ti ja dat nešto novaca. Ovaj... Prošla sam onu kuću. Rek tamo i zavirivao. Jelica tamo bila prvi dan. A jebe, Boga je, a bre, daj mi što me volim da je ne vidim. Boga mi, a Boga mi, da je ne vidim. Projektirano. Izašla van, sjedi, skola mi je kave. Prišla ja točno vode. Moram i njoj poklon od nje, danas je 8. mart. A? Sretan ti 8. mart. Sveniš? Danas je 8. mart, jel? 7. sutra je. Znači. 7. je danas, pogriješio sam. Ja proštala smrtovnicu i... Nema veze, sretan ti zasra. Puše ovo i tako. A, ima mraza kolika ruči, osjetiš ti mraza? Ovo je bilo, hladno. Ima mraza, ima mraza. A vozila prolaze negdje u pizdu vateru. Viš tu je taj gazda bio, te kuće. Viš da kupio grane, viš tu tamo grane, znaš što su grane? Aha, ovaj vam. Ja da vidim. Mm, mm. Aj ti ručaj dok je toplo. Prilaze. Čuješ? Oh, voli vidi grane, bio tu, vozi crvena kola. Ajde jedi dok je toplo. Vozi crvena kola. Čuješ ti? Korica. Kola moja, aj ti jedi dok je, dok je toplo. Ajde. Ja poznam svakoga živoga. Volim zidne vidi. Limove. Trebali ti? Ja, Janica to jutro grana neke je donijela. Čuješ, sutra ćemo se naći gore na kavi pa ćemo u trgovinu otići i na pijacu da nešto kupimo. A mi ću izaći, izaći, samo, ko će biti sutra, brate, znaš? Biću ja, hajde. Samo oče violi. Lijepo je vrijeme, bit će. Biće, biće, prije će neko. Znači, mi će ono rođena, je li tu Marija, je li tu curica? Je, je, Mateu je rođena. Ozdjela, mater je došla. Mateu, Mateo slavi. Aha, vidio sam ja vozilo. 20 godina danas. Izgledali samo, gdje prije bi gledno. Mm. Meni će ti nije da on bio da prilađe pa otišao. Vidio ja, ja prošao sam ulicu. Vidim da vozilo danas, izagnato. Danas mu je 20 godina. Žurla se jajnica. Ovdje sam se morala ošišati. Ledeno mi glavi, ledeno mi glavi. Požurla sam samo dok ne sunca ima, rekao. Svo noć je mraz. Svo noć je mraz, ali mora. Mora vjebi ga. Kose rastu, nokti rastu na rukava. Pizde matere više. Mm. A prošao sam jajnica. Danas je neđelja. Danas je neđelja. Negde u Vražju u mater, svašta. Ajde. Praza ima kolika je noć. Jarane. Jaran. Znači, rođendan slavi. Jano, imamo goste pa. O. Ja doletio malo do tebe. Ovi pokupili kante, gledam u petak, sve, sve to gura se u kodio, sve. Pio, modrac jedan izvučen, on je ispred. To ti je, čuješ, to ti je Mateo zapakovo. Može. Da se potopiš. Ono, joj, je blago Bog, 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 Bog,